Drago mi je da sam deo kompanije koja pruža sigurnost i stabilnost svojim zaposlenima. Atmosfera na poslu je uvek prijatna, kao i ljudi koji dolaze. Meridian pruža mogućnost odlične i sigurne zarade. Kolegijalnost je na prvom mjestu, što je meni jako važno. Na ovom poslu može dosta da se nauči, u čemu nam naravno pomažu menadžeri. Meni je jako važno da uz posao mogu da završim fakultet. Nisam poznavala ništa od sportova, ali vrlo brzo sam sve naučila. Posao nije naporan, uživanje je raditi ga. Ono što je najbitnije, kompanija nudi mogućnost napredovanja. Imam najbolje kolege na svetu sa kojima uživam da radim ovaj posao. Radno okruženje je fenomenalno. Posao u Meridianu je lako prilagoditi društvenom životu.